baš smio. Nećemo reakciju na Simja Rad, braćo, onaj... Jer znam, sigurno je loša pjesma, jer frajer nema pojma u životu, ne zna da pjeva, ne zna ništa, znači... Šta ja imam tu da gledam, neću. Reću da sam ljubomoran ako reakciju radim i to, ja ne šalim se, ba šta ste se odmah uspalili, ba... Sad vi jedva čekate da ja prozivam nešto. Oni jedva čekaju da... Normalno, Simi je brat moj, ba! Simi je moj brat, idemo da vidimo kako radio pjesmu. Pjesma se zove E alo! Vidim pao! Ajde da vidimo kako je Simi odradio Bidi Bow. Kaže da šutim. Mercedes, dobro. I ove frizure, svi mi Tito te jebu, ona. Pa svi mi, dragi. Au, brate, ne stoji ti ovo, ova. Gledaj, ko palma jebu te, kon te jebu, onaj. Bratski, ti govorim, Boga mi ošišaj ovo, ova. Sim, nije ni u mene ništa jebu, mene kontaž, brate. Ja sam već stara dripina, brate moje. A moraš da održavaš, brate, kontaž. Tebi je 22, 23, 21, koliko te godina. Curce te ganju ovo ono. Štaš men, ja sam što se nisam oženio obu razvor, moj ba. Na, vidi ja gorim ko palma ovaj brat iza njega. Ovo je onaj iz Balkanton genga, ja mislim. A ja kažem, ja sam stara dripina, braćo, šta ja imam tu jebu, te kon. Ajde da ćemo. Znači odmah minus jedan za frizuru. Dobro je. Ko ovo pjeva? Ko ovo pjeva? Čekaj, recite mi, jel ovo Simi pjeva? Jel... Gliša, aha. Ma kontam re... Gdje će reko Simi od ratovu donju lagu, ja rane moj. Simi, znam daš reakciju rat, ne reakciju. Evo sad, brate, evo, gledaš me, razumiješ. Sad ti sigurno rekao meni jedno 15 puta, aj nuni neslama i ovo ono, normala. Aj, brate, da te brat zamoli, možeš li ti, brate, za mene, evo, za moju dušu, brate. Za moje srce, brate, da ti probaš ovu donju lagu, samo da te brat čuje. Neće cringe bit, nije, nisi ti cringe, razumiješ. Samo da čujem ja kako ti ovo izvuđu, brate. Gledat ću Boga mi live kad budiš radio reakciju. Samo da te čuje, brate. Eto, to bi te sam zamolio. Vid frizure jebote, kon te jebo. I znam ljubomora, buraz da trujete. Ne možeš da dišeš od te... I ovaj outfit mi se ne sviđa, ovaj Gucci. Ne volim ja inače Gucci Marku. Evo, ovaj već outfit je top, evo, ovo je šminka već. A dobro jebote. Nije Boga mi loše, nije majke. Onake ko da je za napušćice jarane, ovako zamišljam crno, pička je ja goli. Lagano vikendca, neko vino, masno, dobro vino. U stvari uzet ću maslinovo ulje, dobro. Lagano tu vuva, pička i ja, razumije, sjedimo. Našijanka se, Allaha mi dragog. Našijanka se ona i ja i pustimo. E, alo, bidi bo. Razumije, i plaćujemo jedno drugom ocima. E, alo, bidi bo. Allaha, vidi, jel me zamišljate, materi? Gola klizi, niz mene klizi, niz nju. E, alo, bidi bo. Allaha, ja se zamišljam tako do sad u ovom bitu, ja rane moj. Deviću si mi može slika. Naravno, može, može, batice. Alo, bidi bo. Ulazi u ovo, Allaha mi. Jes Boga, ne zajebaj se, maj, vi zato sa iskrenu ovim reakcijama, ne znam ti ko da dođu iskren sa, majke mi moje. Al ulaz. Simi je glavni ljudi na Omeglu. Simi je glavni na Omeglu.
Znači, nemojte beze vi govorit, nuni, ti stata, ti si babo, nemojte. Nemojte, si mi je najbolji nomeg. Nemojte me bava. Al ulazi uho, alaha mi drago. Dobar je spot, jebo, ovo je sigurno, vidio sam, debug je radio. To postao, jer dobri su spotovi. Čuj, gliše. Gliše upca, bogam. Jaj, frizure, simi, jebote, konte, jebo, najdragi. Ma, loš fed, jarane, moj, ba. Boga mi. Nije, mal, nije, možda je dobar fed, ali malo je guta, laha mi, guta, brate moj. Vidi ove Goldelita live, drago. Yes, frer, cringe, jebote, konte, jebo. A dobro, mlado je to, čuče još. Vidi. Dobar je Golden Materijal, ali je cringe, jebote, konte, jebo. Čekaj, mora ga vidi. Jebote, konte, jebo. Ovo je Jankeza 100%. Jebote pila, koja sam sila, bato najjači sam kila. Ne mogu da me sruše ko da sam Godzilla. Mogu da letim buras ko da kako plesu. Simi, vrate, priznaj vratu da je ma... što ti kažeš, slomili su ga ovdje s plesanjem. Allah, drago. Aj Simi, znam, aj rec da su ga slomili s plesanjem ovdje. Aj reci, matere. Vidio ovo kola u crnoj majci, ba. Vidio ovo... Šta ja ukide sve, jebote, kon. Jebi ga, ukide ja, sve. Gdje mi je sada ovo? Simi. Ček. Jebote, pila. Prati ovo video. Vidi ga jebote kon. Vidi ga la ovaj brat. Vidi ga. A dobre pjesma lami. Ulazi uho ba. Kad imam loše namere. I džaba oni prate me. Ne mogu. Znači, kad sam pričao sa Simijem, kad smo ono mi, nešto smo bili privatno pričali prije možda pola godine, 7 mjeseci otprilike. I ono ušli smo u temu za jebancija, on ja i pričam ja baš njemu ovo jednoj trebi. I ajde došli smo do te teme, brate, znaš koliko put drkaš na dan ovo ono. Ja njemu kažem, rekao šta znam, znam, možda nisam 3-4 puta možda ga u dan. Sad prije sam ono više dok sam rekao u tvojim godinama bio, mogao sam rekao po 8-9 put, razumije. I pitao on ono mene, razumiješ, privatno, kontaž kaže, onaj, diskretno samo nek bude nunara. Rekao reci si mi, brate moj, kaže, na koga ga ti drkaš, brate moj. Ja mu kažem, brate, pozav si, rekao, vidi, ja sam se u razvoru moj ložio na onu Miju Kalifu, razumiješ. I stalno svaki njen pornic sam pregledao, jebom, mater, zato što ima velike sise. O men, kažem si, ovo je malo veći ekspoz, kaže, brate moj, onaj, nemoj da bi se ikad saznalo ovo, nek među nama ostane, kaže, ali ja sam ga drkao na Monalizu. I tako da, ono, tu je i majca, tu je i sve sad, tako da, da vam objasnim samo značenje ove majice, tako da, brate, mislim, podrška od mene, jebom mater, svako ima svoj ukus, da se razumijemo. Svako ima svoj ukus. Tako da, ljubi ga, brat. I džaba oni prate me, ne mogu nikada shvate me. Ej, alo, bidi bu, al dobra pjesma, alaha mi, ne zrebajem se, majke. Jes, boga mi, braćo, ulazi uho. Ej, alo, bidi. Jer je on stvarno, vidi, na stranu sve.
Vi mislite, on misli da ga ja mrzim, da sam ja ljubomoran na njega. Nisam, kunem se svojom majkom. Šta ja imam dripac od 30 godina ljubomoran bit na momka od 21 godinu, razumiješ? Ja sam izgrađena ličnost, hvala Bogu, imam svoj community, imam svoje ljude, ja sam prezadovoljan, fino zarađujem, sve mi super ide, hvala Bogu, za sebe sam najbolji. Ali kažem, brate, nemam razloga da budem na momka ljubomoran, iako to on i njegovi fanovi i njegovi pratitelji misle, nisam majkem, ne znam što to, brate, on tako misli, ja čim njegovo ime spomenem, razumiješ? Ja kažem bratu, znači dajem mu neki dobronamjeran savjet da treba da u životu onaj prihvati i kritike. Razumiješ? I komplimente i kritike treba da prihvata, da se zna s tim nositi sa kritikama, jer ja znam, svi mi je osoba ta, on je, ja vidim to, ja mogu prepoznat ko je kakav, on je puno i emotivna osoba, razumiješ, i dotiču ga ti neki hate komentari, ako on to ne pokazuje, neće da prizna, ali ja znam, ja sam isti kad sjediš kod kuće sam, razumiješ, gledaš pa pročitaš, brate, da piše ti, brate, 1000 lijepih komentara, imaš a jedan negativan komentar, razumiješ, i on se zakači na taj negativan komentar, kaj što ovo ono, pa odgo, pa ovako, pa nako, ja znam, 100% je ta osoba, jako on će, 100% će reći nije tako, a znam, takvi smo mi, većina nas je takvi, burazir, moj lijepi. Tare, volite, brat, hvala ti, Roki, bud tu, ljubi vas, brat. Arči, ljubite, brat, hvala vam, braćo moja lijepa. Tako da, hoću tu polemku, nešto, ljubomara, mislim, vi mislite sve kako hoćete, ali ja kažem, on ovu foru sa, ej, alo, bidi, bou, i ovo, brate, izmislio, i svaka mu čast. Ja kažem, meni je, to sam govorio tek kad je krenuo tog hajpa oko te fore, da je stvarno, brate, u hajpu ta fora i momak radi, veliki je radnik, najviše ga poštujem što je momak radnik, evo, 21, 22, ne znam koliko mi je stvarno godina. Svaka mu čast, veliki je radnik, brate, a što se tiče pjesme, ulazi u uho, Boga. Ulazi pjesma u uho, Boga. Ali ovaj crni ga je slomio. Evo, like, bratu. Znači, Boga mi ulazi u uho, jer on, ova fora, općenito sama ulazi u uho, jarane moje. Ali meni je ovo sad, brate, najjači. Evo.